Možemo da počnemo. Dobar dan, moje ime je Nevena Prajzović. Dobrodošli na online konferenciju u organizaciji Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija i USAID projekta saradnje za ekonomski razvoj, posvećenu elektronskoj trgovini u Srbiji. Resorno ministarstvo i USAID od 2018. godine sarađuju na projektu jačanja elektronske trgovine u Republici Srbiji i rezultati takve saradnje doprinele su rastu online trgovine u uslovima pandemije, koja se pokazala kao spasonosno rešenje za mnoga mikro, mala i srednja preduzeća. Uloga medija u razvijanju elektronske trgovine je važna i zato vam pre svega zahvaljujem što ste danas sa nama. Hvala i što redovno pratite e-commerce aktivnosti i izveštavate o svemu što je važno za elektronsku trgovinu. Kao što smo i na ranijim druženjima sa urednicima i novinarima istakli, vaša uloga je od suštinskog značaja kako u segmentu edukacije potrošača, tako i privrede. Pozivam vas da ovu konferenciju iskoristite na pravi način i današnjim sagovornicima postavite pitanja kojima ćemo u konstruktivnoj atmosferi podići dijalog na viši nivo. Pored donošenja novih zakona i nadogradnje postojećih, jedna od aktivnosti koja je doprinela jačanju poverenja građana bilo je donošenje vodiča za elektronsku trgovinu za potrošače. Danas smo se okupili kako bi predstavili još jedan vodič. Ovog puta u pitanju je vodič za e-trgovce. Tim povodom danas će nam se prvo obratiti ministarka trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić. Ministarko, izvolite. Hvala Nevena najlepše. Poštovani predstavnici USAID-a, Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, e-commerce asocijacije Srbije, poštovani trgovci i naravno predstavnici medija. Izuzetno mi je zadovoljstvo što danas smo se okupili i imamo priliku da razgovaramo i da prezentujemo vodič za e-trgovce koji predstavlja još jedan u nizu rezultata resornog ministarstva i naše saradnje na ovom polju zajedno sa USAID-om i predstavnicima privrede. Smatramo da je ovakav pristup koji podrazumeva učešće državnih institucija, privrede, međunarodnih organizacija poput USAID-a ključan zapravo za uspešnu primjenu i implementaciju svih dokumenata i propisa iz ove oblasti koje želimo da dodatno unapredimo. Zajedno sa prethodnim dokumentima i analizama ovaj vodič za e-trgovce predstavlja jedan značajan praktičan podsticaj za razvoj e-trgovine u Republici Srbiji i mi praktično ovom publikacijom ćemo zaokružiti jedan kompleksan proces i trostrukog osnaživanja, pre svega jačanja regulative, podizanja potrošačkog poverenja i sada edukovanja i elektronskih trgovaca, odnosno trgovaca koji bi želeli ovaj vid trgovine da primenjuju u svom poslovanju. U prethodnom periodu ministarstvo je značajno unapredilo propise u ovoj oblasti, kao što svi znamo, bili smo uključeni u izradu tih strateških dokumenata, pre svega kroz izmene i dopune Zakona o trgovini i izmenama i dopunama Zakona o elektronskoj trgovini, dok je u saradnji sa našim dragim kolegama iz USAID-a izrađen akcioni plan za jačanje elektronske trgovine u Republici Srbiji, kao i vodič za potrošače u elektronskoj trgovini i sad evo naravno ovaj vodič za e-trgovce. Pored toga nikako ne smemo zaboraviti i medijsku kampanju i naše drage kolege iz medijskog sektora koji zaista imaju veliku i mogu značajno da doprinesu promovisanju ovakvog vida trgovine, iako moramo priznati da je u poslednjih godinu dana pandemija COVID-19 doprinela ogromnoj promociji elektronske trgovine i uspela je da učini mnogo više nego što smo mi kroz ovaj prethodni period sve ove godine se trudili, ali eto, svako zlo ima i neko svoje, možemo reći, dobro.
Vodič inače za e-trgovce namenjen je prvenstveno onima koji tek nameravaju da se bave ili da razvijaju elektronsku trgovinu i to kako početnicima u ovom poslu, tako naravno i ljudima koji već imaju određena iskustva, ali je potrebno da ih unaprede ili možda žele jednostavno da se potpuno preorijentišu na elektronsku trgovinu, pošto imamo prilike da vidimo da je to jedan svetski trend koji je, moramo to svakako napomenuti, započeo mnogo pre pandemije COVID-19, ali pandemija COVID-19 je zapravo doprinela da mnogi veliki maloprodajni trgovinski lanci u svetu od konfekcije preko tehnike i prehrane prelaze masovno na elektronsku trgovinu i elektronske prodavnice. Ova publikacija takođe može da pruži korisne informacije svima onima koji su zainteresovani, rekla sam da dodatno unapređuju svoje elektronsko poslovanje, budući da sadrži i vrlo korisne analize, primere, smernice i rešenja za dodatni razvoj u ovoj oblasti sa posebnim osvrtom na izazove u pandemijskim okolnostima. Tako da vodič naravno da pre svega ukazuje na brojne prednosti elektronske trgovine kao što su pristup mnogo većem broju kupaca, niži troškovi započinjanja biznisa, komfor kupovine, mogućnost prilagođavanja zahtevima kupaca, kao i personalizacija, fleksibilnost, informativnost i tako dalje. Upravo su kompanije koje prodaju putem interneta uspešnije prevazišle negativne posledice COVID-19, kažem, a neke su u ovoj krizi vidjele veliku priliku i šansu za razvoj i neke su to zaista na dobar način i iskoristile. Očekivani rast e-komerca prethodnih nekoliko godina jeste doživeo tu revoluciju pandemije, kao što sam već rekla, sa udvostručenim skokom online prodaje u prodajnim mestima u odnosu na prodajna mesta i zahvaljujući novim zakonima u oblasti elektronskog poslovanja i elektronske trgovine, ali i informacione bezbednosti, bilo je omogućeno naglo preusmeravanje mnogih aktivnosti na online okruženje. Ono što je za Srbiju jako značajno jeste da to nepoverenje kupaca koje, kada govorimo o elektronskoj trgovini, koje je bilo dominantna prepreka prethodnih godina u većem razvoju i zamahu elektronske trgovine, upravo je u ovim pandemijskim okolnostima, naravno usled vrlo specifičnih okolnosti, bilo na jedan neverovatno brz način prevaziđeno i to je zapravo bio jedan test koji je pokazao da elektronska trgovina u Republici Srbiji apsolutno može da se odvije na jedan bezbedan i siguran način i da zaista pruža sve one benefite o kojima smo mi toliko godina unazad već pričali. U Srbiji je broj realizovanih elektronskih transakcija skočio sa 7 miliona u 2019. godini na 14,3 miliona u 2020. dok je vrednost e-transakcija sa 17,8 milijardi dinara porasla na 32,8 milijardi dinara. Broj virtualnih prodajnih mesta koji je na kraju 2019. godine iznosio 1139, na kraju 2020. godine bio je 2013 i mislim da ovi podaci govore više od bilo kakvih drugih reči i da su dovoljni argument za sve ono o čemu ćemo mi danas pričati. O tome koliko je sad već promenjena percepcija trgovaca o značaju elektronske trgovine govori anketa koja je sprovedena među preduzećima krajem prošle godine, u kojoj čak 82% ispitanika ocenilo svoj web shop jednako važnim ili važnijim od tradicionalnog mesta prodaje. Svesni smo dakle da živimo u prelomnom trenutku kada je prisutan potpun zaokret ka digitalnoj ekonomiji
koja je, još jednom napominjem, prouzrokovana, možemo to reći, nekakvom višom silom, ali za trgovce i za sve nas koji smo se toliko već godina unazad borili za promovisanje elektronske trgovine i ukazivali na njene benefite, smatramo da je svakako, bez obzira na uzroke koji su doveli do ovakvog naglog skoka i promovisanja elektronske i prihvatanja elektronske trgovine, kako od strane trgovaca, tako i od strane potrošača. Dakle, za sve nas značajno je da trgovci sada u ovom prelomnom trenutku imaju pred sobom ovaj vodič prilikom planiranja i održavanja i daljeg razvoja svog biznisa. Želim da istaknem da je ovako korisna i sadržajna publikacija koja ima pre svega praktičnu upotrebu, nastala pre svega zahvaljujući upotrebi različitih iskustava, analiza i preporuka, kao primer dobre prakse koja u punoj meri može da doprinese ekonomskom progresu naše zemlje. Zahvaljujem se još jednom učesnicima i posebno se zahvaljujem našim dragim kolegama iz USAID-a i naravno svim prisutnima i nadam se da ćemo imati još jedan uspešan webinar na temu koja je postala glavna, čini nam se, tema kada govorimo o ekonomiji i o održivosti ekonomije u uslovima pandemije. Zahvaljujem se. Hvala vam, gospođo Matić. Pre nego što predstavim našu sledeću sagovornicu, htela bih da istaknem da kolege novinari mogu da postavljaju pitanja i da pišu na chatu, a mi ćemo nakon uvodnih izlaganja odgovarati na njih. Sada bih dala reč direktorki USAID-ovog projekta Saradnje za ekonomski razvoj, gospođi Dragani Stanojević, koja će nam više reći o značaju vodiča za trgovce u elektronskoj trgovini i njegovoj važnosti, posebno u svetlu aktuelne krize u privredi izazvane pandemijom koronavirusa. Gospođo Stanojević, izvolite. Hvala Nevena, hvala svim novinarima na interesovanju i prisustvu, a posebna zahvalnost ministarki Matić i njenom vrlo aktivnom timu, ne samo vezano za nastanak ovog vodiča, već vezano za jednu rešenost i jedno, da kažem, dalekovido gledanje na srpsku privredu i na ono što je može pomoći, jer smo mi, kao što je ministarka i rekla, počeli da radimo na jačanju elektronske trgovine zajedno još 2018. godine. Takođe bih htela da se zahvalim i Komerc asocijaciji Srbije i profesoru Stojkoviću, kao i drugim kompanijama i organizacijama koje su doprinele opet ne samo da ovaj vodič ugleda svetlo dana i bude sveobuhvatan i koristan, već i tome da se način na koji se gleda na e-komerc značajno promeni. Osim toga što je pandemija naravno doprinela naglom skoku, mislim da je delimično i ne samo delimično tome doprinela i činjenica da je ovo jedan od retkih primera gde zajednički radi privatni sektor, javni sektor, poslovna asocijacija, pojedinačne firme koje su našle neki svoj prostor u tome i da sve to doprinosi tome da se izgradi jedno značajno veće poverenje i da korpus znanja zapravo bude značajno veći i ovaj vodič je još jedan korak u tom pravcu. Ono što je činjenica jeste da je već kada se dogodila kriza i prvi udar pandemije, taj jedan napor da se ojača elektronska trgovina već tada pomogao mnogima da prežive. Međutim, nakon nečega što je preživeti, sledi opstati na tržištu i rasti, tako da je svakako, a naročito za sektor mikro, malih i srednjih preduzeća, bitno da se nastavi rad na tome da im bude dostupno onoliko znanja i informacija koliko je moguće. Ovaj vodič na jedan razumljiv, jasan, koncizan i praktičan način zapravo bi trebalo da pomogne svima onima koji žele da prilagode svoje poslovanje i svoje trgovanje zahtevima, ajde da kažem, nove normalnosti i zahtevima koji će ostati u budućnosti u velikoj meri, bez obzira na to da li će ovi snažni udarci pandemije
proći uskoro, čemu se svi nadamo, jer poput većine velikih istorijskih kriza i ova kriza će neke stvari promeniti trajno. Tako da promenit će se način na koji posluju velike firme, lanci trgovine, navike kupaca, način na koji živimo i radimo i e-commerce u velikoj meri može da pomogne kompanijama da se prilagode digitalnoj ekonomiji, da se prilagode prosto potpuno drugačijem okruženju i da za sebe pronađu nova tržišta i nove klijente. Naš projekat je od početka bio vrlo, da kažem, uporno i strastveno okrenut ka podržavanju srpske privrede u njihovom boljem razumevanju digitalne ekonomije i e-komerca kao značajnog dela te ekonomije. Između ostalog i zato što verujemo da su deljenje i razmena znanja i saradnje i konstantna edukacija od ključnog značaja za napredak. I to ne samo u vremenu krize. Kriza je podcrtala sve te potrebe, ali to je nešto što je postojalo i pre krize i nastavit će se nakon nje. Ja bih kao ilustraciju samo dodala, ministarka Matić je već rekla da je prema poslednjem istraživanju anketa 1000 preduzeća pokazano da 82% privrednika smatra da im je web shop, odnosno prodaja preko interneta, jednako značajna ili značajnija od prodaje u običnoj radnji. Ja ću dodati da smo mi to zvali e-commerce revolucijom u našim prezentacijama, jer je to najveći skok u promeni percepcije koji iznosi otprilike 30% u odnosu na prethodnu godinu, ali ću takođe dodati i da ti privrednici koji već jesu u elektronskoj trgovini više izvoze i veći su optimisti u pogledu njihove poslovne budućnosti. Takođe smatraju sebe manje zavisnim od lokalne sredine, znači ne samo u smislu izvoza, nego i generalno u smislu nalaženja tržišta i nekih uslova poslovanja na celoj teritoriji Republike, a ne samo u njihovom mestu na lokalu. Ono što je zanimljivo u tim našim nalazima jeste da kada se radi o percepciji o značaju elektronske trgovine, tu su neke industrije koje su najbolnije pogođene pandemijom, zapravo u najvećoj meri prepoznale značaj elektronske trgovine, što negde znači da možda kad zaboli brže se nešto shvati, ali u svakom slučaju s druge strane pozitivno jer ima prilike i bit će prilike da na različite načine i te industrije poput ugostiteljske ili malih proizvođača hrane ili turizma počnu da se uključuju u tokove elektronske trgovine. Verujem da će vam prezentacija vodiča samo koja sledi biti interesantna, a nadam se da ćete ga i čitati i deliti i preporučivati i pisati o njemu. Još jednom hvala vam svima na pažnji i hvala svim partnerima na ogromnoj energiji koju ulažu u promociju elektronske trgovine. Hvala vam, gospođo Stanojević. Sa nama je danas profesor Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, Dragan Stojković, akademski oslonac ovog projekta. Stručnost i znanje profesora Stojkovića u mnogome su značili u prethodnom periodu i on će danas predstaviti osnovne tematske celine vodiča za e-trgovce. Profesore, izvolite. Ja se zahvaljujem, prvo bih želeo da pozdravim ovaj skup ljudi koji ja mislim da nije ni svestan koliko je toga učinio za elektronsku trgovinu u Srbiji. Imao sam prilike da, sad kad već kažem karijeru i profesora i konsultanta koja traje više od 20 godina, telo mi jako puno, ali je tako, radim na raznim projektima, sarađujem sa različitim institucijama i domaćim i inostranim, ali ovi projekti i projekat onaj prvi jačanje elektronske trgovine u Republici Srbiji i sad rad na vodiču i opšte celokupna saradnja mi je stvarno zadivljujuća, jer predstavnici ministarstva na čelu sa ministarkom Tatjanom Matić, sa Nevenom Freizović, sa Milanom Dobrijevićem,
su imali sjajnu saradnju sa predstavnicima USAID-a, sa direktorom Draganom Stanojević, sa Aleksandrom Darićem i ostalim predstavnicima i puno su pomogli i nama koji smo došli sa ove konsultantsko-akademske strane da ovaj vodič i onaj prvi projekat stvarno ispadnu kako treba i pravi primjer kako treba sarađivati, znači ne formalne saradnje, ne saradnje koja je samo na papiru, nego baš pomoć u izradi vodiča i stvarno bih hteo da vam se zahvalim još jednom na tome. Svi ovi dokumenti koji su proizašli iz same strategije i samog projekta jačanja elektronske trgovine u Republici Srbiji, sada vodiča i još nekih drugih kasnije dokumenta, su stvarno rezultat jednog zajedničkog rada i to su pravi primjeri partnerstva između stranih donatora, naše vlade i uopšte akademske zajednice, konsultanata, kogod već to radi i stvarno možemo da budemo ponosni na ovo što je urađeno. A vodič mi je posebno drag, tema vodiča se otvorila odmah kad smo počeli da radimo projekat jačanja elektronske trgovine u Srbiji. Na prvim intervjuima dubinskim sa predstavnicima privrede koji su kretali u biznis, koji su već bili malo u biznisu, svi su rekli mnogo bi nam lakše bilo da smo imali neki dokument, nešto gde smo mogli da pogledamo šta trebamo da radimo. Znate, kaže, nismo mi bični gde treba da se registrujemo, ni šta da radimo, ni koju formu da registrujemo, koji web sajt da uzmemo, koju platformu, kako da odredimo šta ćemo da prodajemo, gde da se reklamiramo, onda kako da dostavljamo proizvode. Kako su to neki drugi ljudi radili? Sve su to morali da se raspituju, da jure na različitim stranama, da traže neke odgovore na pitanja i pored dubinskih intervjua potreba za vodiča se još iskristalisala kad smo radili istraživanje gde je vodič bio na prvom mestu, naravno za one koji nisu u e-commerce biznisu, ali oni koji jesu u e-commerce biznisu su hteli da imaju neki dokument gde mogu neka područja koja im nisu jasno da dalje da pogledaju. Koncipiranje samog vodiča je, kažem, opet rezultat zajedničkog rada i rešili smo da napravimo jednostavan vodič koji će pokriti ključne oblasti, ali jezikom koji može da razume neko ko nema neko značajno formalno obrazovanje, nije u samoj elektronskoj trgovini i ko može na osnovu ovog da shvati šta mu treba da uđe u elektronski biznis. S druge strane, nismo zaboravili nijednu jako veliki broj biznisa koji posluju putem klasičnih prodavnica, koji nisu se usudili da uđu u elektronsku trgovinu. I ovo pitanje je stvarno fantastično što je ministarka rekla, skoro dupliran broj elektronskih prodajnih mesta je rezultat i novih elektronskih trgovaca, ali i rezultat jednim delom klasičnih trgovaca koji su ušli u elektronsku trgovinu. I u suštini to je onaj format koji će dominirati. Znači, omni-channel priča ili višekanalna prodaja je prodaja budućnosti. Znači, imati prodavnicu i klasičnu, imati internet prodavnicu i izvlačite sinergetske efekte iz svih kanala. Ali, kažem, da ne dužim previše, ovde bi ukratko samo predstavio osnovne delove vodiča, uvod šta je elektronska trgovina i zašto se njome bavi. I dalje mnogi ne mogu to da shvate. Znači, dalje se plaše elektronske trgovine, nisu sigurni koliko je to tako i šta je. Snaga elektronske trgovine se jasno videla u COVID, o tome neću mnogo pričati, ali ono što se često zaboravlja i kriza koja je bila 2008. 2009. 2010. Gde se elektronska trgovina prosto pokazala jačom od klasične trgovine. Nije došlo do pada, već do blagog rasta prometa. Klasična trgovina je imala ogromne gubitke i mnogi su još tada bežali iz klasične trgovine u elektronsku trgovinu. To se dešavalo u Rusiji pre svega i u nekim drugim zemljama, naročito onim gradovima gde je zakup bio veliki teret za trgovce. Mnogi su otišli putem internet prodaje i nisu se dobrim delom više ni vraćali u klasičnu prodaju. Znači, elektronska trgovina ima svoje prednosti, već smo to pominjali, ne bi se to državao i snagu i te jake strane elektronske trgovine će još više jakati. Znači, još više ćemo imati prednosti elektronskih trgovaca, a naravno sada kad smo jednim delom, nije prevaziđeno nepoverenje u potpunosti,
ali jednim delom jeste, zato što je sila naterala ljude da moraju da kupuju online i kad su videli da to nije ništa strašno, onda će nastaviti da se kupuje. Zato ono pitanje isto, da li ćemo se vratiti na februar 2020. Nećemo se sigurno vratiti, jer ljudi su prevazišli jednu veliku barijeru i veliki broj potrošača je prevazišao. Druga stavka u vodiču, planiranje prodaje putem interneta, ovde su namerno stavili planiranje. Ovde u stvari strateško određenje šta treba raditi, ali namerno je stavljena reč planiranja, a ne strategija, jer strategija je reč koja plaši ljude koji nisu dovoljno u materiji, u problematici, koja se često koristi, odaje kod ljudi koji nisu vični, da tako kažem, bilo koji vrsti biznisa, odaje neki strah. Planiranje već je nešto što i u životu, znate, morate planirati. I ovde je osnova planirati nekoliko stvari. Planirati šta da prodajem, kako da prodajem, kome da prodajem. 3 stvari koje su objašnjene. Kako da dođete do nekog asortimana, kako da ciljno tržište da odredite i na koji način prosto bi mogli to da prodajete i automatski idemo ovo tehničko rešenje za online prodavnice gde se vidi da postoje rešenja koje su vrlo jednostavna, vrlo jeftina, gde praktično ljudi mogu sami da naprave prodavnice. Mi imamo sada na ekonomskom fakultetu predmet na osnovnim studijama elektronska trgovina, gde studenti na 3. godini sami prave svoju online prodavnicu sa celokupnom koncepcijom i namerno sam im dao na tom predmetu takav zadatak da malo razvijaju preduzetnički duh, ali i da savladaju neka osnovna tehnička rešenja koje nisu komplikovane, koje uopšte nisu komplikovane. Tako da svako može čak i sam da napravi, a naravno ako ne može sam da napravi, može da plati. Tu se govore o iznosima koji nisu preskupi za sajt. To je par stotina evra i manje, a istovremeno se govori kako mogu i besplatno da dobiju uz pomoć banaka i nekih drugih institucija svoju internet prodavnicu. Isto tako, ono što je ljude često plašilo, formalni korac u razvoju elektroničkog biznisa, danas se sve to završi za par dana. Možete ko ima elektronski potpis da završi, da ne ode u APR. Znači možete da se registrujete, da odredite koje ćete forme imati. Tamo su dati forme jednostavno da ljudi znaju sa čime raspolažu, da malo iz aspekta poreskog tretmana ode računa o biznisu, kakav im treba da bude, ali od onih najjednostavnijih formi preduzetnika pa do malo komplikovanijih, način kako se registrovati. Nije previše zanimljivo, ali je jako korisno. Jer neko ko prodaje ajvar u južnoj Srbiji, o tome nema pojma. Ne znam da je vrlo jednostavno da registruje svoj biznis i da ima i zaštitu u vidu nekih poreza, doprinosa, penzijskog osiguranja, zdravstvenog osiguranja i svega onog što prati. Pravna regulativa, peti deo, jako škakljiv deo. Jako škakljiv deo jer ovde preti opasnost od visokog nerazumevanja od strane čitalaca, međutim napisan je tako da je skroz razumljiv, da mogu da pitaju i laici i jednostavno znaju šta smeju, šta ne smeju. I postoji naravno dosta zabrana, što je logično, mi smo uređen sistem i uređeno tržište s aspekta elektronske trgovine, novi zakon koji je donet i zakon o trgovini koji već postoji i sve ostalo. Naravno, vremenom treba neke stvari updateovati, ali uređen sistem podrazumeva ozbiljnu pravnu regulativu. Ali ovde je to predstavljeno na jedan način koji je razumljiv i koji će biti koristan samim čitavcima. Ovde su naravno onda sledeća opcija ono što treba da se realizuje, što treba da se primeni da bi se celokupna transakcija realizovala. Od toga načini plaćanja u elektronskoj trgovini. I sad u Srbiji imate više načina plaćanja, jako i dalje dominira plaćanje uzećem, znači u trgovini, ali sada su opcije, znači i veće od elektronskog bankarstva, plano plaćanja karticama, znači skeniranja i drugih opcija, elektronskog novca i drugih opcija koje se javljaju. Dostava, evo vidim, pitanje je bilo vezano za dostavu proizvoda i logistički segment, potpuno ste u pravu. On je u vreme korone dosta zakazao. On je imao dosta mana, imao i ranije. Ali zašto se to desilo? Jednostavno, ogroman rast prometa prati probleme u dostavi. Primer od pre
20 godina. Toys R Us, tada najveća svetska kompanija koja je izvodila igračke i prodavala, je za Božić 2001. dobila mnogo veći broj narudžbina u Americi nego što je mogla, što je postavila, nisu izlepo isplanirali, zakasnili su, deca nisu dobila igračke na vreme za Božić, što je strašno u Americi naravno, i oni su na tržištu stvarno propatili zbog toga, morali su da daju poklon vaučere da bi se kako izvukli, i onda su naučili pameti posle sledeće godine udružili sa Amazonom, koji zna sve to da realizuje bez problema i više se to nikad nije desilo. Znači, nije to boljka našeg tržišta. Boljka svakog tržišta je ogroman rast prometa dovodi do problema u logistici. Problemi u logistici bili možda čak i veći da nije na njih i ukazano u ovom projektu koji smo radili 2019. godine i date neke strateške preporuke koje, nažalost, do korone nisu stigle ni da se na pravi način primjene, ali jasno je napravljena dijagnoza šta se dešava i jasno smo ukazali šta treba dalje raditi. Apsolutno, to je jedan od pravaca koje treba rešavati u budućnosti. Ovde su takve opcije, znate, vi možete sami da dostavite proizvod, ali koliko ćete moći to da izdržite da radite, koliko kvalitetno pitanje. Imate operatere koji to rade, prosto postoji tu sada neka konkurencija, ne postoji jedan ili dva, postoji ih 5 ili 6, tako da treba jako voditi računa i koga izaberete sa partnera i taj neko ne treba da vam bude veći partner. Ako nešto ne valja, prosto razmislite da se opredelite za neko drugo rešenje. Marketing u elektronskoj trgovini. Isto ogromno područje koje može da bude jako komplikovano sa elektronskim CRM-om i ko zna kakvim još svemirskim brodovima, na jedan jednostavan način plasiran za one koji počinju, za one koji ulaze na tržište, dati su neki osnovni pravci šta mogu da rade, kako mogu da rade i mislim da će biti jako, jako korisno. Da ne bude prazna priča, samo teorijska, dati su primjeri iz biznis prakse, dobri primjeri malih preduzeća koja su porasla, koja su uspešna, koja rade i koja nam pomažu da vidimo da naš sistem elektronske trgovine funkcioniše. U suštini ne bih da dužim previše, ali vodič je u stvari jedan alat za jačanje konkurencije u Srbiji. To konkurencije na celokupnom tržištu, ne samo na elektronskom tržištu, jer kada pojača elektronska trgovina, konkurencija jača svuda. Razvoj elektronske trgovine prosto ukida mnoge barijere, omogućava mnogim potrošačima da dođu do robe na adekvatan način, da nisu vezani za svoje usko mikrolokacijsko geografsko područje i onda nema priče, ne znam, taj trgovac je dominanta na toj opštini, u toj mesnoj zajednici, tu drži ne znam koliko prodavnica i ostalog svega. Znači, tržište se širi, ljudima je tržište, potrošačima je tržište mnogo šire i jedan od ključnih konkurentskih alata je vodič, iako naravno i to je bila jedna od ideja zašto smo ga gradili, ali sam to hteo da podvučem jer mislim da se o tome dovoljno ne priča, kažem, jer elektronska trgovina je jedna par excellence primer razvoja konkurencije u oblasti celog tržišta, ne samo elektronskog. Tako da ne bih više dužio, mislim da smo predstavili vodič na jedan način koji je dovoljno razumljiv, vidjet ćete, sjajno je dizajniran i savjetujem svima da počitaju i novinarima da vide prosto jednostavan je jezik, da možete mnogo toga da primenite i da možda i vi se odlučite za neki online biznis. Hvala vam na pažnji. Hvala vam, profesor. Istakla bih samo da pre nego što najavim govornika da je vodič na platformi Pametno i bezbedno, tako da kolege novinari mogu da pristupe vodiču i poznaju bliže sa njegovom sadržinom. Sada će nam se obratiti Mihajlo Ponjavić, član Upravnog odbora e-commerce asocijacije Srbije, jedne od najbrže rastućih poslovnih organizacija u Srbiji, koja osim što okuplja više članova iz sveta elektronske trgovine, ima i sve veću ulogu u edukaciji privrede u e-commerce-u,
Gospodine Ponjeviću, kako će vodič pomoći privredi? Poštovanje, pre svega da uputim pozdrav svim prisutnima i da iskoristim priliku da iskažem jednu ogromnu zahvalnost USAID-ovom projektu koji od starta osnivanja e-commerce asocijacije uz nas, kao i Ministarstvu trgovine i turizma i ministarke Matić koja je tu bila od samog početka uz nas. Kako mi vidimo ovaj vodič? Pa u suštini ovo predstavlja jednu svojevrsnu, rekao bih, azbuku e-commerce biznisa u kome je na jednom mestu, na jedan pitak način obrađena suština ovih procesa, jer e-commerce nije tako prosta stvar kao što izgleda, iako svi lagano ulazimo u njega, postoji dosta segmenata na koji se baš treba obratiti pažnja. I ono što mislimo da je nekad, da kažem, karta u jednom pravcu propasti je nastup sa stavom manjeg znanja, višak samopouzdanja u ovom biznisu, jer u e-commerce-u postoji jedna varijabila koja se zove korisničko iskustvo i koja je jako, jako bitna da bude u fokusu i da se primenjuje na svim procesima kroz koje je profesor nas proveo prezentujući sam vodič. Vrlo je evidentno da je iz prethodnog perioda neki su izašli kao pobednici, neki su izašli kao gubitnici i domaći privrednici razumeju zahteve vremena i razumeju transformaciju koju se moraju prilagoditi. Obzirom da je elektronska trgovina najbrži rastući segment i koja se pokazala otpornijom na krizu od ove klasične, moramo se složiti da je to koncept i sadašnjosti, a i koncept budućnosti. Da ne citiram ponovo i ministarku koja je navela neke egzaktne cifre, prisustvo trocifrenog rasta od, na primjer, 103% u transakcijama plaćenim karticama govori nam više nego o zrelosti ovog tržišta za primjenu e-commerce i svega toga što e-commerce nosi sa sobom. I opet bih želeo da istaknem ovde da su ti podaci iz one godine u kojoj smo mi najmanje para trošili na aviokarte, najmanje para trošili na razne bookinge i Airbnb-eve koji su nam nekad bili, da kažem, ekvivalent kupovine na online-u. Da ne parafraziram profesora, vodič će nam doneti jasne smernice kako da se ponašamo. Ono što je dobra stvar, s jedne strane loša, a s jedne strane i dobra, ovo tržište malo kasni, ali u ovom vodiču su sublimirana sva znanja koje uključuju i neke preležane dečje bolesti e-commerce-a kroz koje su razvijenija tržišta poput Amerike i zapadne Evrope prolazila kroz nas, tako da mi ovde imamo sad jednu zdravu praksu, zdrave instrukcije za sve one koji planiraju da se upuste, kao i neku, da kažem, check listu za sve one koji su delimično ušli u ovaj proces, a i one koji su odavno u e-commerce-u da provere da li su svi koraci adekvatno ispoštovani i da li ovaj ekosistem funkcioniše na tom nekom iteracionom planu gde od kupca do zaključka o ponašanju kupca mi naš biznis svakodnevno možemo da unapređujemo jer je e-commerce pre svega jedna živa materija. Hvala vam, Mihajlo, ali bih vas zamolila da date vaš osvrt i na prvo pitanje koje je stiglo u chatu. Koleginica iz medije je pitala kako da se nastavi trend e-kupovine posle pandemije, da li će sugrađani da promene navike, te bih voljela, ukoliko ste raspoloženi, da odgovorite iz ugla privrede kako vi vidite ovo prvo pitanje koje je postavila Vesna Bjelić iz Telegrafa. Izvolite. Pa u suštini, ako posmatram, evo čisto na ličnom primjeru, navike ne da se nisu promenile, trend ljudi koji se odlučuju za digitalne kanale, prisustvo u digitalnim kanalima je nastavljen. Ono što je na privrednicima i na marketarima je ono što sam i pomenuo vezano za to korisničko iskustvo, jer poslednje dobro iskustvo koje kupac u elektronskoj trgovini negde iskusio minimum njegovih očekivanja za bilo koju sledeću iteraciju u ovom ekosistemu. Tako da mi imamo i kapacitet i znanja i ja ne verujem da će se stvari okrenuti unazad, jer mislim evolucija i biznisa i svega nam pokazuje da mi idemo pravom linijom ka nekom svetlu na kraju tunela i da je ovo prava prilika da nastavimo da analiziramo te egzaktne podatke koje nam dolaze iz e-commerce
ekosistema. Ti podaci nam govore o tome koliko je naš web shop dobar i uspešan, govore nam o tome koliko smo od neke investicije u marketing imali takozvanih konverzija u kupovini, daje nam jasne tačke koje mi treba da unapredimo, što za razliku od tradicionalnog bavljenja retailom i tradicionalnog marketinga daje mnogo više mogućnosti. Tako da sa moje tačke gledišta, i mislim da stojim tu iza svih u e-commerce asocijacija i prisutnih na ovom webinaru, ovo je sad put bez povratka, put u budućnost, jer ne verujem da možemo da napravimo iskorak unazad. Možemo da samo unapredimo ovo što smo postigli. Neka predviđanja koje sam ja video u ovoj godini da će ukupna investicija u potrošnju u e-commerce u Srbiji prevazići 400 miliona eura, tako da svi pokazatelji su uz nas i uz činjenicu da ovaj segment tek da raste i tek da se razvije. Hvala lepo. Ukoliko jeste profesor još uvek sa nama, tu sam. Da ovo drugo pitanje koleginice, vi ste malo čas kada ste izlagali govorili o značaju dostave, da li može da se unapredi i strateški da se radi na tome kako. Malo pre ste istakli da jeste jedan od problema u vreme pandemije vanrednog stanja bila situacija sa tom isporukom koja je kasnila i građani nisu bili zadovoljni, i da je zapravo ovde koleginica navela da i dalje u praksi jurnjava i kako bi strateški moglo da se pristupi rešavanju tom problema, ukoliko možete još malo da nam date vaš pogled kao odgovor na ovo pitanje. Izvolite. Ovo je jako dobro pitanje zato što kuriri su jedini predstavnici elektronskog trgovca sa kojim se manje više susreću potrošači. I potrošač ne percipira kurira kao kurira, ne znam, kurirske službe, predstavnika ili ostalog, on je njemu predstavnik trgovca od koga je on kupio novac, jer je njega trgovac angažovao da mu dostavi robu. Zato je jako značajno da kurir može da na pristojan način komunicira s potrošačem i da budu jasno poznata pravila koja treba napred teći potrošača. Zato dosta dođe do nerazumevanja, niko ne pročita da je dostava do kućnog broja, a ne do vrata stana, što može da bude ogroman problem kad su veliki kabasti proizvodi u pitanju, ili dolazi do kašnjenja jer sam sistem ima preveliki broj narudžbina. Ovde se, to jesmo predvideli još u onom projektu jačanja elektronske trgovine u Srbiji, da mora da se posti pažnja kuririma, da mora da se radi sa njima, oni moraju da prođu određene obuke i da same kurirske službe prosto u periodu rasta, one sve rastu, nisu još sad u stanju da to urade same, tu treba da im se pomogne, da prosto se i neki treninzi obave, jer jedina slika, kažem, jedini živi kontakt koji imaju potrošači sa e-trgovcima je u stvari kroz kurirske službe. I naravno da se naprave, tamo isto bio predlog da se naprave jasna pravila, znači kako treba da se i komunicira ono što možemo da očekamo od kurirske službe, ali kako da se izvršavaju određene porudžbe. Ali glavno rešenje će u stvari biti nastavak jačanja ponude elektronskih trgovaca. Što imamo više elektronskih trgovaca, što je njihova ponuda jača, oni će sve više i više kupaca privlačiti, taj rast će sa svim sigurno privući dodatne kurirske službe, dodatne investicije u logistiku i poboljšavati se sam logistički sistem. To je nešto što se dešavalo u razvijenim zemljama, nešto što će se i kod nas sigurno desiti. Znači, ovaj rast elektronske trgovine je napravio problem mali jer je bio prebrz. I ranije je bilo pritužbe na kurirske službe, ali prosto COVID je izazvao prebrz rast i prebrz rast ne može da se hendluje lako, ali sad će ići period, ja mislim, stabilizacije i samim tim će rasti investicije u kurirske službe, jer će to biti biznis koji je potrebno isplativ. Ono što možemo da vidimo, jedan od glavnih nedostataka elektronske trgovine je to što vi ne dobijete proizvod čim ga naručite. Znate, naručivanje je velika prednost, ne moram da imam prodavnicu da kupim, ali ja proizvod ne dobijem odmah. Te stvari se polako i prevazilaze. Imate brze kurirske službe, kao što su recimo Donesi ili Glovo, koji sada dostavljaju određene proizvode u roku od pola sata ili 45 minuta koji nisu kabasti.
i možete kupiti tehničke proizvode, neke poklone i različite druge stvari. Takve orijentacije će se nastaviti. Uz naravno ubrzanje i klasične dostave koje će dostići neke pristojne granice, ali i dalje mislim da treba raditi sa kurirskim službama, da im treba pomoći u strateškom razvoju, ali i u onom krajnjem operativnom treninzi sa kuririma kako treba da rade sa potrošačima. Hvala lepo na vašem pojašnjenju. Ono što smo bili svedoci jeste da u vreme, da kažemo, u stvari u ovom celom periodu koji je iza nas, su pojedini trgovci koji ne koriste platformu Donesi Glovo i ostalo, pojedini od njih su i sami organizovali svoju dostavu, pokušali na taj način da ovaj problem prevaziđu. Samo bih zamolila sada i Aleksandra da se uključi, da da neki njegov osvrt i pogled na stanje kurirskih službi, a nakon toga bih, evo i koleginica iz politike, Jelica Antić, postavila pitanje koje bih uputila Mihajlu, ako se slažete. Aleksandra, ako možeš prvo ti, pa bi kolega Ponjević posle da odgovori. Hvala Nevena, dobar dan svima. Aleksandar Zarić, USAID projekat saradnje za ekonomski razvoj. Hvala profesoru i Mihajlu i svima na osvetljavanju dela vezanog za dostavu. Ja sam osetio samo potrebu da istaknem 2-3 dodatka koje smo i predstavili u vodiču. Naime, a vi me ispravite ako grešim, taj neki last mile delivery, odnosno small parcel delivery, odnosno dostava u ruke potrošača je nešto što je tema i izazov i predmet, da kažemo, inovacija u celom svetu, a ne samo kod nas. I nama je isto drago da se i na našem tržištu i to u ovoj fazi ubrzanog razvoja neke od takvih inovacija sve više primenjuju i to baš u vreme krize izazvane pandemijom ili vanrednog stanja. Pa recimo sve više imate opciju takozvani click and collect, a to je da naručite preko interneta i da podignete u radnji trgovca. Imate i opciju parcel shopova koji su mnogi od kurirskih službi uveli, a to je mogućnost da paket ostavite ili preuzmete na nekim, ajde da ih tako nazovemo, kao poštama koje nisu pošte, koje se narazde na različitim mestima koje su potrošaču zgodne, poput benzinskih stanica, trafika ili nekih sličnih objekata. Treća inovacija, čini mi se vreme tek dolazi, možda Mihajlo kao neko ko je neposrednije povezan sa tržištem će dodatno osvetliti, to su paketomati. Mi smo ih pomenuli i u vodiču kao nešto što je prilika, jer pružuje mogućnost potrošaču da i za manja i ne samo za toliko manje porudžbine dobiju svoj proizvod na jednu u ovom trenutku od 60 mesta u Srbiji na benzinskim stanicama, dođu u vreme koje žele, ukucaju svoju šifru koju dobiju na Viber i odnesu, a čini mi se da će paketomati biti sve više tema u Srbiji i uključivanje drugih tržišnih učesnika. Sve smo to pomenuli u vodiču, tako da vas pozivamo da pogledate. I ono što je definitivno revolucija i kolege su primetili smo i svi oko nas, a to su servisi za bržu dostavu koje su, da kažemo, i neki poslednji primer i globalno čini mi se da nemamo inovativniji primer od dostave poput, kao što su pomenuli kolege Volta, Glova, Donesija i drugih, koji sve više, iako su u početku primarno bili okrenuti dostavi pre svega hrane iz restorana, dostavljaju i razne druge stvari, i kućne namirnice, i potrepštine, i artikle iz hipermarketa, sada i knjige, i tehničku opremu, i cveće, tako da je to nešto što osvaja onaj segment najzahtevnijih možda potrošača, jer im u roku do 60 minuta dostavlja proizvod na kućnu adresu, predaje u ruke, ali predaje i beskontaktno, ako tako žele, na vratima, što je naročito korisno u vreme pandemije. Hvala ti, Aleksandre. Što se tiče pitanja, pitanje se odnosi na sektore trgovine u kojima je zabeležen najveći rast. Ako imate takve podatke, Mihajlo, mi smo i u nekim našim prethodnim izlaganjima i analizama pratili šta se to najviše kupovalo u vreme pandemije, da kažemo osim hrane, gde su mnogi građani naručivali elektronskim putem namirnice, šta je to još, u kojim sektorima je zabeležen najveći rast u prethodnom periodu? Izvolite. Pa mi smo baš imali neke kontinuirane analize praktično po nekim kvartalnim segmentima kako je išlo potrošnje za vreme pandemije i mogu da vam kažem na primjer da je apsolutni pobednik krize bio taj, da kažem, retail u oblasti sportske opreme i rekvizita, gde su njihovi online shopovi beležili rast od preko 300%. Sad,
uzimam neki, kao da kažem, sredinu tržišnu, zato što imao sam mogućnost da se informišem o podacima jednog od partnera iz te oblasti. Sledeći segment iza toga su bili tehnika i mali kućni aparati i rekviziti koji su bili namenjeni, da kažem, tom životu u zatvorenom prostoru, gde su razne konzole, laptopovi, štampači za kućnu upotrebu, sve ovo što nas, kako bih rekao, sada oprema za ovaj rad od kuće, bili pobednici tog, da kažem, e-commerce u tom delu. Takođe, razni mali kućni aparati za proizvodnju hleba, za proizvodnju testenina i slično su imali neki svoj pik. Manje više nije nam se tržište ništa razlikovalo po izboru tih proizvoda koji su bili u best buy opcijama u odnosu na ostatak sveta kad se uporedi ta analiza. Svakako taj, da kažem, segment hrane i pića je imao svoje, kako se zove, pik, dok su se, kako bih rekao, retaileri našli da odgovore na tu krizu adekvatno. Razvio se, kao što je rekao Aleksandar, taj click and collect segment gde su potrošači mogli i da obave poručbinu i da samo svrate i da pokupe u određenim objektima. Tako da istakao bih ta tri segmenta kao neke koji su bili vodeći u tom trenutku u industriji. Na stranu svega, opet ne možemo da zanemarimo ove servise za dostavu. Mislim da je negde oko 300.000, odnosno preko 300.000 korisnika na teritoriji Beograda u proteklom periodu koristilo usluge donesi.com, Wolt, Glovo, tako da njima ja mislim da je ova kriza značajno pomogla da optimizuju svoje rute i troškove koje imaju za dostavu tako što će uključivati i druge industrije koje nisu bile one bazično pokrenute u njihovom biznis modelu. Te, eto, i njih bi mogu da stavim negde na neku lestvicu najuspešnijih iz proteklog perioda. Hvala lepo na odgovoru vašem. Ono što je primetno jeste da kada se govori o e-komercu, uglavnom kažu prodaja robe preko interneta, a činjenica da je sve više i usluge, u stvari u vreme pandemije svi su se prilagodili, te tako i su svi, da kažemo, časovi i fitness i svega prešlo i online, te možda odatle i pomama da ljudi kupuju sportsku opremu i to je zanimljiva činjenica da je porastao broj sportske opreme, odnosno promet, časovi stranog jezika, sve ono što je moglo prešlo online, tako da ne samo, da kažemo, robe, nego i usluge koje se sprovode putem platformi na isti način se prometuju kao i roba. Sledeće pitanje se odnosi na formiranje cena, zapravo da su dobavljači u vreme pandemije podigli cenu dostave, zbog čega se kupci, naravno, sa time se ne slažu. Kako se sa time izboriti je pitanje. Formiranje cena na tržištu je slobodno, tako da kažem, svako formira cenu u skladu sa njegovom poslovnom politikom, ali bih na to pitanje volila da profesor da svoje mišljenje, jer ovde je i koleginica Antelj pitanje baš za njega i uputilo, da koje su, profesori, po vašem mišljenju najveći problemi koje prebrz rast izazvan ovom pandemijom može da donese elektronskoj trgovini. Znači, da li postoje sada i neki negativni aspekti pandemije koji će da nanesu probleme elektronskoj trgovini i vaš, ako možete, osvrt u pogledu cena, zapravo korišćenje ove situacije na način da cene poskupe, što naravno potrošači negoduju. Izvolite. Hvala, Nevena. Pa, realno, normalno je bilo očekivati da poskupe kurirske usluge ako drastično raste tražnja za njim. To je nešto što je prirodna reakcija. Pitanje koliko je etički baš koristiti u potpunosti ovu situaciju, prekrivati i ostalo, to je već jedna druga dimenzija, ali zakon ponudi tražnje. Već tražnja i raste cena, međutim, vrlo brzo se ta cena i vrati na realan nivo, jer ako bi ta cena ostala nerealno visoka, privlači drugi učesnike da uđu u biznis dostave i onda naravno oni sami po sebi u većoj konkurenciji snizi cenu. Tako da tržište će to samo da reguliše bez, ja mislim, nikakve potrebe da se dođe do nekog mešanja sa strane. Kažem, ovde će biti prosto tipičan zakon ponude i tražnje i kratkotrajne distorzije su prisutne i one se uvek dešavaju u ovim kriznim situacijama, ali vrlo brzo će se to regulisati i već sada ih ima mnogo manje nego što ih je bilo, ako nisu čak dobrim delom i nestale, bar zbog toga što su
i ove usluge brze dostave se uključile u priču oko kurirskih usluga za elektronsku trgovinu, širio se broj dostavljača, pojavljuju se privatna lica koja su krenula da obavljaju, su i postojala negdje, pa su otišla s tržišta, pa su se ponovo vratila, sad da obavljaju usluge dostave, iako postoje i ovi profesionalni dostavljači koji su naravno superiorni u odnosu na njih sa mnogo aspekata, ali kažem, ta priča će se sama urediti. A što se tiče problema koji izaziva prebrz rast elektronske trgovine, oni, možemo da ih podelimo na dve grupe. Jedna grupa su problemi koji se javljaju kod kompanija regularnih koja se bave elektronskom trgovinom. Ja sam baš nedavno duboko ušao u tu oblast zbog saradnje sa jednom kompanijom, našom velikom kompanijom, koja je došla u situaciju da je imala toliko porudžbina da nije mogla da ih na adekvatan način servisira i da su prosto krenuli da kasne, produženi su rokovi dostave, biti su probijeni. Glavni problemi se tiču u stvari samih trgovaca. Da li imaju dovoljno kvalitetan informacioni sistem, da li mogu da prate zalihe na pravi način, da li njihovi dobavljači mogu da u adekvatnom roku isporuče ono što oni prodaju na web sajtovima. Tu su se desili recimo obrnuti tokovi. Logično je da neko kaže da asortiman treba da bude širi na web sajtu nego što je u prodavnicama. Desilo se obrnuto. Pošto nisu mogli da isporučuju adekvatnu robu, oni su smanjivali asortiman na web sajtovima, što je velika greška od trgovaca. Rešite problem, nemojte da smanjujete asortiman. Dešavalo se da ne stigne roba na vreme, da se neke narudžbine pomešaju, ali to je nešto što se rešava i kod regularnih trgovaca prosto napori i ulaganja koje će im se na kraju isplatiti, to rešavaju. Imamo drugi segment što je rast elektronske trgovine brz doveo i do pojave onih novih učesnika na tržištu iz zone sive ekonomije i oni su jednostavno krenuli da probaju da iskoriste neku situaciju, međutim mislim da nisu toliko značajni i da jačanje ovih regularnih elektronskih trgovaca, a i stalna upozorenja koja su išla da se vodimo računa da sa kim poslujemo i da i ovakve konferencije za štampu, natpisi u novinama, kupite kod onih koji su registrovani, koji imaju određene oznake poverenja ili neke garancije, kupite kod onih u krajnjem slučaju kod kojih već kupujete offline, znači koji vam garantuju neki nivo usluge, je dovelo do toga da čak i ta zona sive ekonomije nije rasla u onoj meri u kojoj se moglo očekivati da će da raste, tako da s tom stranom sam zadovoljan. Kažem, prebrz rast će se sada kanalisati i mislim da naši trgovci pametno postupaju što investiraju dalje u elektronsku trgovinu, investiraju u jače informacione sisteme, investiraju u bolje platforme i razvijaju svoj elektronski biznis, tako da taj neki usko grlo prebrzog rasta se u stvari sada širi i koristi se prilika da se na pravi način postavi elektronski biznis. Hvala vam na ovom iscrpnom odgovoru. Ja bih zamolila samo da na ovo pitanje koje se tiče pandemije koja se ne završava nikako za sada i koja, da kažemo, može da stvori eventualno negativne efekte, svoj pogled u tom smislu i mišljenje nam kaže Dragana, ako može. I druga stvar, Dragana, za vas pitanje nije od strane novinara nego od mene. Koje su to, da kažemo, aktivnosti koje će projekat u narednom periodu sprovoditi, odnosno gde još vidite da ima prostora da može da se unapredi, znači da li je to edukacija kurira ili je sad ponovo neko istraživanje tržišta, šta mislite da možemo dalje mislim na projekat saradnje za ekonomski razvoj, da se preduzme kako bismo nastavili da kažemo, trend razvoja elektronske trgovine. Izvolite. Hvala Nevena, pa što se prvog pitanja tiče, produžena pandemija koje ne znamo zapravo kraj, nas drži i dalje u jednoj situaciji
opšte neizvesnosti i svakako i dalje u jednoj situaciji socijalne distanciranosti. Ono što se čini jeste da čak i kada prođu baš jaki naleti, da će ostati jedan oprez kod ljudi i u tom smislu za online trgovinu to kako da kažem, to ne znači da će ona lošije da se odvija, naprotiv. Ali to je sad negde i neumesno reći, jer je svima nama interes da se ta situacija promeni. Dakle, ono što ja vidim da može da bude zapravo pozitivno, a ne negativno, jeste da se svi trgovci elektronskom trgovinom usmere, kao što je to Mihajlo rekao, na zadovoljstvo kupca, odnosno klijenta, odnosno poslovnog partnera, zavisi o kojoj vrsti trgovine se radi, jer je to ono što će odrediti budućnost e-komerca i kada, nadam se, sve posledice pandemije prestanu. Znači, to je jedno. Drugo, kada pričamo o promenama navika izazvanim pandemijom, postoji nešto što je, da kažem, osjećaj udobnosti kod kupaca, a kod nekih kupaca i nekih kategorija kupaca to nije čak ni samo osjećaj udobnosti, to je nešto što im omogućava, kako da kažem, olakšava život ljudima koji se teže kreću, starijim ljudima i tako dalje. Dakle, postoji nešto što će kod cele potrošačke populacije, da tako kažem, ja mislim isto prevagnuti i u narednim mesecima i u budućnosti u celini, ali će onda se oni okretati onim zapravo e-commerce igračima koji upravo vode računa o tome da njihovo iskustvo i njihovo zadovoljstvo u toj trgovini bude veće. I na kraju postoje neke promene poput toga da se starije stanovništvo globalno, pa čak i u Srbiji, okreće e-commerce koji su možda bili najnepoverljiviji, možda najmanje negde digitalno edukovani i to je isto jedna promena koja će trajno se zadržati. Što se tiče, ja bih samo jedan možda mali osvrt dodala na kurirske službe i priču o njima i o cenama. Ja verujem da će takvi izuzeci sa naglim povećanjem cena i procenom da će to sada dovesti do nekakvog brzog bogaćenja ili ne znam šta bi to bilo, biti sve ređe zato što je konkurencija na tom tržištu sve veća. I ono što može da se vidi jeste takođe jedna vrlo suprotna tendencija, a to je da različiti dostavljači, naročito profesionalni dostavljači, imaju niz promocija, niz situacija u kojima vam dostavu vrše besplatno, nekakve pretplate ili ovo ili ono. Dakle, okreću se, zapravo pokušavaju da udovolje kupcima kroz nižu cenu dostave, u nekim slučajevima, kažem, i bez dostave, gde je to sad stvar nekih drugih aranžmana i poslovnih procena. Ono što ostaje da mi svi zajedno radimo u budućnosti jeste, počevo od, evo, izašao je vodič, počevo od jedne ozbiljnije i sveobuhvatne promocije tog vodiča i sadržaja tog vodiča, jedan dalji rad na izgradnji ne samo poverenja, nego i razumevanja privrede zašto je važno da se okrenu nekakvim digitalnim modelima poslovanja, ako je trgovina u pitanju svakako i trgovini, i osvrt sigurno na neke od ovih, ajde da kažem, još uvek slabijih delova ili slabije poznatih široj populaciji delova vezanih za dostavu i kurirske službe. Mislim da je Aleksandar tu pomenuo priču o paketomatima i neke modernije opcije koje se ovih dana nude. U svakom slučaju mislim da je i kroz digitalno opismenjavanje i kroz priču o e-komercu i kroz široko upoznavanje svih sa prednostima koje to donosi, najbolji način, da je to zapravo najbolji način da srpska privreda ostane otporna i u ovoj situaciji i raste u budućnosti.
Nadam se da sam odgovorila na pitanje. Da, pa sigurno je da nakon ovog sada objave vodiča u narednom periodu će biti prilike i da se organizuju radionice, ono što smo u prethodnom periodu, da se prosto razgovara sa privrednicima i da se nekome, da kažem, možda i kada odsluša ili učestvuje u nekoj diskusiji, nakon toga kada pristupi vodiču će mu lakše biti da neke stvari razume ili obrnuto, neko će već, da kažemo, od privrede sigurno čitati, pa onda nakon toga prisustvovati nekoj radionici gde eventualno ima i pitanja i prostora da razjasni ono što mu nije jasno, tako da se slažem da u narednom periodu ima isto puno posla na ovu temu. Što se tiče pitanja koje je postavila koleginica iz politike Jelica Antić, Jelica, ja vas molim da podatke koje tražite, koje je ministarka Matić danas iznela, da se obratite kolegama iz PR službe Marija Bogunović, te oni mogu da vam to, da kažem, pošalju na mail, da ne bismo sada tražili da ponavljamo to što je ministarka iznela. Takođe mi Aleksandar signalizira da ima pitanja koje je on dobio. Aleksandra, ako hoćeš samo da nam kažeš o kojim pitanjima je reč koje si ti u chatu dobio, pa da vidimo. Da. Pitanje je za Mihajla i nastavlja se na temu edukacije. Jedan od centralnih segmenta e-commerce asocijacije i e-commerce akademija koju ste pokrenuli i do sada ste 2 uspešno ciklusa održali i zanima našeg slušaoca šta kažu privrednici koji su do sada pohađali akademiju, kakva je njihova struktura i da kažemo koliko je primenjivo znanje, ako smo dobro razumeli, odmah u poslovanju, a opet koliko sam ja uspeo da ispratim i razumem, struktura je veoma šarenolika od velikih do malih i da je nekako univerzalno prihvatljivo, možda pojedini segmenti za pojedine slušaoce više, ali da je cela akademija namenjena svima, ako tako može da se kaže. Pa da, ovaj vodič u suštini predstavlja jednu, kako da kažem, sažetu interpretaciju onoga čime se bavi e-commerce akademija u okviru e-commerce asocijacije. Činjenica da smo mi do sad za ove 2 generacije izveli preko 180 polaznika, dajući im jednu ispravnu, strukturiranu kategoriju znanja iz ove oblasti, govori da je ovo tržište gladno za znanjem. Znači, i da je ovde edukacija u ovom trenutku ključ. E-commerce akademija praktično sa preko 20 predavača koji predstavljaju, kako bih rekao, krem de la krem ovog tržišta iz svih segmenta e-commerce-a, od marketinga, preko postavljanja biznis strategija, preko sredstava plaćanja, organizacija distribucije, same tehnologije postavljanja web shopa, pripremilo je, čini mi se, negde oko 24 sata video materijala i plus, na primjer, nekih 6 sati dodatnih konsultacija kroz ove webinare kako bi našim polaznicima omogućili da dobiju što primjenljivije i praktičnija znanja i da, odgovor na tvoje pitanje primjenljivo je odmah, jer u suštini instrukcija je prilično jasna da se skeniraju procesi, da se procene koje stavke u tim procesima mogu da se unaprede ili treba da se unaprede. Ono što je najbitnije je da se jasno kreira dobra vizija i strategija, ta bauk reč strategija, ali moramo krenuti od biznis modela koji nam je core naše e-commerce priče, a onda širiti sve ostale segmente i sve ostale oblasti adekvatno prema onim instrukcijama koje mi dajemo. Ja opet, kažem, koristim priliku da se zahvalim USAID-u na nesebičnoj podršci u radu e-commerce akademije, da se zahvalim Mastercardu i Sagi kao našim velikim partnerima u ovoj i podršci. Mi sa zadovoljstvom najavljamo da 5. aprila krećemo sa novim ciklusem, interesovanje je veliko. Ono što vidimo iz nekih, kako da kažem, recenzija koje su naši prethodni polaznici ostavljali, koji su dolazili baš iz najrazličitijih segmenta e-commerce ekosistema, od onih koji pokreću sopstvene shopove do onih koji dolaze, na primjer, iz bankarskog sektora ili iz sektora deliverija ili iz sektora izdavaštva, svi su izašli sa jednim celovitim znanjem. Zaokruženo pričamo o tome šta, kako i na koji način treba da rade ukoliko žele da koegzistiraju u ovoj industriji. Tako da nama je to znak da smo mi više nego dobri na tom putu na kome se trenutno nalazimo. Evo, hvala puno na odgovoru. Sada što se tiče ovog četa i boksa question and answers, ja ne vidim ovde više pitanja, eventualno ako još neko ima nešto da pita, ako ne možemo polako i da privodimo kraju ako su drugi saglasni.
možemo da zaključimo onda za danas. Samo da vidim da li je još jedno neko pitanje. Ne, to je to. Jelica se zahvaljuje. Ništa preostaje da se zahvalim svima vama na današnjem učešću. Novinari, poštovani novinari, urednici, predstavnici USAID-a, akademske zajednice, e-commerce asocijacije, hvala vam što ste ispratili ovaj današnji događaj. Nadam se da se vrlo brzo vidimo nekom sledećom prilikom sa novim informacijama i aktivnostima u cilju jačanja elektronske trgovine u Republici Srbiji.